I pozdrav ljudi, dobrodošli u prvu epizodu na Skywarsu. Ljudi, mi smo juče počeli da snimamo. Snimali smo uvodni klip u kanal. Danas ćemo igrati na Skywarsu. Evo vidite ovaj glisonator, to je moj prijatelj. Sad smo se našli ovdje i igrat ćemo zajedno. Ajde krenemo. Evo me prati mene. Kao što znate, rekao sam jučer da uzimate što više ovaj kit sa ovim mačom. Ovdje smo. Ima ovdje chest ispod ovoga. Evo. Uzeli smo goldenki. Evo ga lik jedan. Ej, ovo je onaj moj prijatelj. Ajmo do centra. Gore nema nikoga. Samo kad bi mogli da nađemo Diamond Sword. Ajmo, idemo odmah odavde. Chest plate da uzmemo. Eno ga lik. Pojeo je začaran.